Upitan sam zašto pišem. Pišem zato što sam sam. Svaka reč koju na hartiju nanesem, iskren moje duše. Pišem svojom krvlju. Pišem jer me nije briga da li će iko ikada pročitati moje reči. Svako ko se tim na umu krene, neka baci olovku do đavola. Ja sam usamljenik. Sanjam dok sam buden. Mašta je jedino što sam oduvek imao. Jedino što mi niko ne može oduzeti. Ona je kao veliko mirno more, koje uzbruka kapljica inspiracije što u vodu padne i napravi odjek. Dok te kapljice budu padale, ja ću biti živ. Ipak, iako vam se ovo govorim sa gorućom sigurnošću, nastanak ideje za mene je bio i ostao večita tajna. Nikada nisam znao kada će se začeti. Nekada bi samo bljesnula kao fantazija u mraku, a nekada bi se rađala dugo i pažljivo, kao skulptura pod rukom vajara. Pišem da bih razgovarao sa sobom. Toliko puta sam otkrio svoju svetlost u mračnim usamljenim noćima. Papir je moje ogledalo. Na staklu se vidi samo odraz tela, a na papiru ono što je unutra. On je kroz crteže, note i reči sačuvao sve ocjaje moje kreativnosti. Prelep je osjećaj stvarati, izraziti neobičnost, obići od svojih senki. Pisanje je moje utočište, utočište za čudnovato. Istinski je pisac što piše samome sebi. Čudan sam, ali nisam izgubljen. Nisam u laverintu, jer ja sam laverint. Svoje priče i aforizme pisao sam neumorno, čežljivo i strasno. Nisam se dao smiriti dok ne bih uverio sebe da je rečenica dovoljno dobra da ostane i ne bude izbrisana. Neke sam iščitavao na desetine puta. Ja moram ceo stati za svake napisane reči. Knjigu sam kalio kao kovač koji ne zaustavlja udarce svog čekića, sve dok ne bude potpuno siguran u savršenu oštricu sečiva. Kada pisac napiše knjigu, i ako nakon toga ne pomisli da je to nešto najbolje što je ikada napisao, neka baci u vatru. Mrzim bezvredna piskarala koja nas udaviše svojim otpadom. Drago mi je što će ih prekriti prašina zaborava. Prekriti kao sve što je lažno. Stvaralac sme govoriti samo o sebi, a ne o svojim delima. O njima neka govore drugi. Ili, kao što se već često ponavlja, neka dela govore samo za sebe. Zbog toga se ovde zaustavljam. Rekao sam dovoljno. Ili bar mislim da jesam. Što ćeš proceniti ti, slušaoče. Neka ti moje reči odjekuju u duši. Hvala ti.